Raška, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Svanulo pobedničko jutro, sinoć, boga mi noćas, do negde, pa posle ponoći, radovali smo se i bili ponosni. Grmelo je Pirot centrom Beograda, ja bih rekao i širom Srbije. Sve zahvaljujući vama. Hvala, Neša, hvala. Jeste ovo izuzetno jedan težak turnir, finalni turnir. Ušli smo od prvog meča fokusirani da eto, napravimo taj uspeh i meč po meč. Išlo je sve na kako smo mi zamislili, tako da eto, u principu izuzetno jedan taj težak turnir. Bilo je dosta ekipa iz inostranstva, ekipa iz Moskve, ekipa iz Španije, ekipa iz Kine, reprezentacija Kine, tako da dve crnogorske ekipe, makedonska ekipa, tako da bilo je jedan izuzetno jak turnir i težak za igrati. Ovi Kinezi sve bolji i bolji. Dobro, da, mislim, momci su u trening kampu ovde, rade sa Markom Savićem koji očigledno zna šta radi i jedan proslavljeni naš basketaš, reprezentativac, tako da iz dana u dan su sve teže za pobediti. Fizički su prespremni i jaki izuzetno. Pratim, ti znaš sve vaše nastupe, ali boga mi ova završnica sinoć, tri užasno jake, kvalitetne ekipe i izvukli ste iz sebe maksimum, osim onog znanja koje posedujete. Gledao sam vaša lica, bili ste potpuno iscrpljeni. Jeste, dali smo bukvalno sve što smo mogli, da bilo nam je izuzetno bitno da pobedimo ovaj turnir, jer kako sezona odmiče, šanse za neki izlazak u inostranstvo su sve manje, što zbog, da kažem, manjka turnira, što zbog nekih drugih stvari koje po meni nisu okej, ali eto, sve tako ide da jednostavno moraš da svaku šansu iskoristiš da bi ostao u vrhu. Nama je ovo sad, da kažem, jedna odskočna daska, Challenger u Maleziji, vidjet ćemo šta će biti tamo. Upravo to, šta ova titula znači? Jesu tu sakupljaju bodovi, kako to ide dalje? Pa da, mislim, svaki turnir nosi određeni broj bodova. Nama znači s prostog razloga što Sale i Dule su, da kažem, eto, na početku neke karijere nemaju bodove. Svaki bod nam je dobro došao da bi što bolje bili plasirani. Plus, eto, da kažem, ovaj turnir je nosio i titulu prvaka lige i titulu i slot za Challenger, tako da je imao ogromnu važnost. Naravno, ni novčana svota nije mala, tako da, eto, mi smo ostvarili, da kažem, jedan od bitnih ciljeva ove sezone. Okrećemo, nemamo puno vremena što je za neko slavlje i za nešto, da se malo odmorimo. Već sutra smo na Kupu Srbije na Zlatiboru, sličan turnir, dva dana traje, isto je satelit, odnosno vodi na Challenger u Francusku, tako da je još jedna šansa. Vidjet ćemo koliko smo fizički, mada mislim da ćemo biti okej, da ćemo, opet ćemo dati sve o sebe, pa kako bude. Kakve su šanse do sada, gde ste, što se tiče tih šansi za dalje? Pa dobro, ima eto sad Zlatibor, ima finale Srbije koje vodi direktno na Masters, tako da ima tu još nekih turnira i probat ćemo još nešto da zakačimo. Tako da u principu u nekom, da kažem, našem domenu dokle mi možemo i kako možemo finansijski sve da ispratimo, ovo je najbolje što možemo za sad. Tako da ja sam zadovoljan s obzirom na sve okolnosti, kako ide sezona. Mislim, 9 osvojenih turnira je izuzetan uspeh, tako da žao mi je što možda nismo mogli da eto, malo više napadnemo u inostranstvu neke turnire gde bi možda i lakše obezbedili Challenger i sve to, ali šta je tu, mi radimo šta je do nas i koliko je u našoj moći. Borimo se sa srcem i rezultate imamo, sad vidjet ćemo. Gde smo kad se uporedimo sa ovima UB, onda tu ima još nekoliko ekipa, taj Partizan, ovi tu kod Loznice iz Bosne? Da,
Pa mislim, da budem iskren, kvalitetom, ajde, mislim, bilo bi glupo da se poredimo, UBI je najbolji na svetu, ali mislim da smo konkurentni sa svima njima, što se tiče igre, što se tiče organizacije i svega ostalog, smo daleko ispod njih, tako da mislim da je izuzetno bitno i ta strana u ovom sportu, jer nema dovoljno, da kažem, tih satelita u Srbiji i okolini ovde, više se juri negde po inostranstvu, malo dalje, sve to košta, sve to skupo, ali eto, tako je kako je, mi radimo šta možemo. I Ne. mislim da možemo sa svima njima da se nosimo sad. Neša Vidjet Đorđević mi je rekao da je razgovarao s Vladanom, da je on gledao sinoć sve ovo i da će organizovati jedan dolazak ovde, ne znam kad imate termine, ali s nestrpljenjem očekujemo da dođete ovde da vam čestitamo, da vam stegnemo te hrabre vaše ruke. Hvala Neš, pa mislim hvala i Neš i Vladanu, ničega ovog ne bi ni bilo da nije njih, tako da hvala još jednom i podrška sa nam ogromna sad. Vidjet ćemo, nadam se da ćemo Dika u je, budućnosti. da, Dika je vaš zlatni peti igrač, međutim Jeste. povredio se, tako da trenutno ne možete da ga koristite. Jeste, šteta je. Mislim da je to nije toliko ozbiljna povreda, koliko sam upoznat, koliko sam čuo s njim, zalečit će on to, nije ništa strašno, iako nam je bitan u rotaciji, s prostog razloga što je nemoguće izdržati sa četiri igrača ovaj tempo, svaki vikend, svako ima sitne povrede, svako je umoran, putovanja, svako treba da bar jedan turnir da preskoči, da odmori, i Da. tako da on je nije peti, nego je jednostavno u rosteru. Nema tu peti, četvrti, svi smo tu, rotiramo se, sad trenutno je smanjeno zbog tog njegovog zdravstvenog stanja. Ja se nadam da će se brzo oporaviti i znam da hoće, mislim, mlad je momak, jah. I Raške, srećan put na Zlatibor. Navijaćemo, gledaćemo vas, pa se čujemo, a ja se nadam veoma brzo i vidimo u Pirotu. Pozdravi momke i čestitaj Gagiju, pošto je otac. Ovo je juče bila pobeda i za njega. Jeste, igrali smo i za njega, i za suprugu, i za Gorana, i sina, tako da svim srcem smo bili uz njega i nekako smo sanjali da, bar ja, lično sam imao neki poseban naboj emocija, da se poklopi sve, da taj dan kad se on rodi, da i mi osvojimo to finale, da eto, nekako zaokružimo tu jednu lepu priču, tako da mi je drago da je sve tako se završilo. I hvala još jednom, Nešo, tu smo, čujemo se. Da, pozdravi našim piroćankama, vašim suprugama, neka vam čuvaju decu dok vi harate Evropom. Srećno, Raške. Hvala Nešo, hvala, pozdrav. Vidimo se, pozdrav.